Marko, dobro reče. Dobro reče. Dobro, lepše sad posle ove pobede nekako. Uvijek imam utisak da, da nam je malo laknulo. Tako. Tako zove brat moj u srcu. Imam utisak da nam je laknulo u smislu, evo, doneli smo sa strane, sad imamo kući, pa je ta matematika koju tako zovem nekako lakša po nas. Tako, lakša, malo što kažete ribu. Matematika za nas, dva puta smo izgubili kod kuće, dva puta smo pobedili na strani, to znači da smo tu negde na nuli, da kažem. Naravno, ako pobedimo Zrenjanin, koja je neugodna ekipa, da kažem, znači, to je tu negde sve. E sad, neka iskustva iz ove utakmice, s obzirom da je Sanel odigrao prvi meč posle jedne velike pauze, imao je samo jedan trening. Pretpostavljam da se sad radi na tome da se on uklopi u tim. Tako, mi smo imali taj problem u Zemunu gde još nismo bili naviknuti na Sanela i Sanel nije bio naviknut na ekipu, još nije bio poznat ko kako igra, gde u svakom detalju ko kako dobro napada, ko kako dobro brani. Tako da je ceo prošlo danas i sreda, iz tri treninga, iz trening u trening, Sanel je veliki igrač i to sigurno ide sve bolje i bolje. Dolazi nam jedna ekipa Zrenjanina koja je ispod nas na tabeli, međutim sastavljena od pet odličnih igrača, znači pre svega udarna trojka, Lalić, Atanacković i Petrović su igrači koji mogu da daju mnogo koša u nizu, tako da stvarno će biti teški za skauting. Tu je najbolji defanzivac Lambić sa njima, tako da su baš zeznuta ekipa, nije zasluženo na mesto na tabeli. Nalaze, da. Mesto na tabeli. Problem su im već tamo malo kraće klupa, da kažem, šesti, sedmi igrač su im već slabi, da kažem, da ne bi pričao osmi, deveti, tako da mi jednim dobrim ritmom treba da napadnemo ekipu Zrenjanina i da probamo što ranije da podignemo razliku i jednim dobrim ritmom da vidimo, da pokažemo pravo lice. Toga Tanackovića pamtimo, da tako kažem, po lošem uvek. Tako, ima jedan podatak da mi Aleksinac i Zrenjanin smo u ovom ragnju takmičenja ove šesta sezona. I uvek su bile neke derbi utakmice, niko se nigde nije nadigrao, niti mi u Zrenjanin, niti oni u Pirotu. Znači, uvek je bilo teško, uvek su bile derbi utakmice, tako da će biti to i sada, to je sigurno. Tako da mislim da treba pirotska publika dođe da vidi poslednju utakmicu u ovoj polusezoni.